To je bilo iznenađenje za mene. Dogovarali smo se, nismo znali čime ćemo da raspolažemo. Javite se režiji. 36 12 111. 2 puta 2 karte za poslednju šansu 22. oktobra. Jesen u meni. Jesen u meni. Eto, tako. Sada ćemo da vidimo šta je izbor režije, a moja koleginica Ivonija Fali je sinoć u gostima uspela da razgovara i da dočara tu neku finu beogradsku atmosferu pred ova 2 sjajna koncerta. Bio je Aki Rakimovski. O čemu su pričali, čemu su se smejali, malo muzika i malo razgovora. Slušali smo parni valjak Akija Rakimovskog, čoveka koji je svojim glasom, pesmama, senzibilitetom obojio mnoge emocije i razna stanja ovih generacija do sada, ali čini mi se da interesovanje, boga mi, ne jenjava, jako vrijeme prolazi. 2 koncerta u velikoj areni, rasprodata, potpuno, zna se već neko vreme. Mi u studiju imamo jednog sjajnog gosta, gospodina Radeta Vilenicu. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Profesora i teniskog trenera, čoveka koji 17 godina se bavi ovom oblašću koja je, da kažem, tek poslednjih godina, da kažem, u nekom jeku popularnosti od kako je ovih naših mladih tenisera dosta na ATP listi. Od tada nekako i sva nacija, jeste, imali smo mi Bobu Živojinovića, naravno, nismo to zaboravili, ali čini mi se da je popularnost sada sa ovih nekoliko mladih ljudi sve veća. Kako se vama čini posle 17 godina iskustva? Može li sad da se uhvati ritam sa svom tom decom? Beograd, dobar dan na studiju B. U nastavku jedna od onih lepih tradicionalnih beogradskih priča. Sutra se zvanično i svečano u našem gradu otvaraju beogradske muzičke svečanosti. 17. na Kolarcu imaćete priliku da odslušate jedan fantastičan koncert. Ja vam predstavljam goste u studiju. Nenad Nikolić, direktor orkestra Kraljevski gudači Svetog Đorđa. Dobro, naravno ste spremni kad je tu i glavni sponzor. Željko Martinović je saradnik za odnose sa javnošću termoelektrane Nikola Tesla. Inače, glavna priča u kojoj bi, boga mi, trebalo češće da viđemo i domaće kompanije, i privatne, i društvene, i koje će nam pomagati u prevodu, zato što ćemo sa našim dragim i danas vrlo važnim gostom govoriti na španskom, jer da to je jezik koji najbolje razume. Inače, u Beogradu je gospodin Sotomayor povodom otvaranja Evropske atletske konvencije koja je otvorena u našem gradu i koja će nam omogućiti da se u našem Beogradu sutra dodele i proglase priznanja najboljim atletičarima Evrope i sveta. Ta priča sa gospodinom Sotomajerom neka počne od najpre utisaka o Beogradu ovih dana. Atletičari svetskih staza ponašaju prema čoveku čiji rekord još uvek nije oboren od 1993. Iznosi, dakle, 2,45 skok u vis. ¿Cómo las otras personas miran a ustedes con el recordo y con todo lo que habéis hecho? Sa ostalim atletičarima kao i sa našim atletičarem Topićem. Kakvo je stanje sada u svetskoj atletici? Ko je blizu ovog skoka od 2,45? Kome daje najviše šanse? ¿Qué pensáis en atlética en estos días? ¿Quién puede hacer algo como ustedes? U sljedećoj poseti nadam se da ćemo se sresti kada Beograd dobije tu atletsku dvoranu. To će biti verovatno još jedna od dobrih prilika, a sutra, dakle, očekujemo ta proglašenja najboljih atletičara. Da. I naravno bit će još jedan povod da se onako zajedno sa svim atletičarima koji su gosti ovoga grada, tu je Sergej Bubka, tu su predstavnici Evropske atletske federacije, tu je gospodin Hans-Jörg Wirtz, tu su naši zvaničnici, da kažem, jedan od zaista velikih atletskih događaja u našem gradu. 3 dana pod pokroviteljstvom grada i Ministarstva omladine i sporta. Puno vam hvala. Merci. Hvala vam na pažnji. Mi nastavljamo druženje ovde u studiju, ali kad se kamere ugase.